Dakle, pošto smo mi tradicionalno gostoljubivi, red bi bio da vam poželim dobrodošlicu. Evo recimo ovako. Dobro mi došli na kasetu, a i ja vama na kasetofon. Ka tehniku svu imate, slušajte me kako znate. Rodio sam se jednog petka usred Drugog svjetskog rata. Tog dana je kod Staljingrada Adolf Hitler prdnuo u čabar. Dakle, rodio sam se na specijalan način. Babica me izvukla za nos. Docnije su me i drugi vukli za nos, zavaljda i ovoliki, mislim nos. Inače, kad sam se rodio, bio sam jako mlad. Imao sam ogromne brkove i samo jedan dan života, dakle, kao pravi Meksikanac. Čak je i babica zapevala: "Jao, mama Juanita, što se ovaj mali rita." Pošto sam se rodio u ratu, hteli su mi daju ime Ratko, ali ja sam rekao da to ne dolazi u obzir, jer ime Ratko je vrlo kratko, pa je bolje da mi daju neko duže ime, a da me zovu Ljuba, pa još kada bi bio i neka Buba, osjećao bi se ko Gary Cooper, to jest super. Inače, bio sam jako živahna, da ne kažem drčna beba, tako da su mi već drugi dan života pripisali 3 pokušaja silovanja, pa su doktori i babice jedva sprečili da me ostale bebe ne linčuju. Treći dan sam ukrao doktoru Švalerkin telefon i javio njegovoj ženi gde se obično nalazi na noćnom dežurstvu. Žena ga sačekala posle ispred kuće sa jednom lopatom, pa je posle siromašak bio malo na bolovanju. Strado od lopate, i to zbog jedne lopate, mada sam u suštini ja bio lopata. Usput sam i medicinskoj sestri džepario toplomer i naučnu knjigu Ljubav u 100 položaja. Ona nabedila za to koleginicu, ova se uvredila, pa se onda pobile da sam opucalo, a kad su počela da se gađaju ustranim pelenama, dobila oba dve otkaz. Četvrti dan, to jest u ponedeljak, poslao sam Hitleru sledeći telegram: "Herr Adolf Hitler, Reichstag, bez broja, Berlin." Dragi Ado, tako su ga zvali njegovi najbliži Eva Braun, dve tetke, sinovica. Dakle, dragi Ado, satrću ti kučku i mačku, daduli ti jebemo svajačku, stop. Balkanski tip, pojava gruba, glavom i brkovima moljac Ljuba. Kad je pročito telegram, Hitler se usro. Prali ga 2 sata, generali, feldmaršali, folksdojčeri, ministri, SS-ovci, gestapovci, admirali, poručnici, Hitler i Jugendi. Kad malo došao sebi, Hitler uzeo telefon, tako da sam već sutra dan odveden u koncentracioni logor. Kad sam pitao zašto me vode tamo, Švabe kažu da se malo koncentrišeš. Pošto mi se u logoru nije dopalo, zbrisao sam posle 3 dana, pošto sam prethodno napio upravnike njegove dželate, a zatim ih uveo u gas u komoru da igraju tablić. Zatvorio sam ih hermetički da im niko ne smeta, okrenuo jedan prekidač i ubio tutanj. Kako im se završila partija, pojma nemam. Znam samo da sam ispred vrata ostavio jednog mog kolegu logoraša da im udara recke. Pošto sam kao begunac iz logora morao da se krijem, iz puke dosade počeo sam da pijem. Kad se ljudski urokam, siđem u kafanu među okupatore i domaće izdajnike i počnem da pevam moje čuvene, rodoljubive pesme. Hitler, Gering, Mussolini, Duče, najebaće danas koji juče. Ili: "Da li me varaju moja oba oka, u kafani sedi SS-ovska stoka." Kad oni krenu na mene da me zgrome, ja skočim na šank i počnem da recitujem: "Ostajte ovde, al 2 metra ispod zemlje." Oni zastanu misleći da recitujem Getea, pošto je i Gete bio dete, i dok im folksdojčeri prevedu stihove, ja zbrišem kroz odžak, kao kroz krater, pošto sam im prethodno spomenuo oca i mater. I tako je to išlo tokom celog rata. Oslobođenju sam dao lični doprinos. Sedeo sam u podrumu i intenzivno mrzao Nemce. Docnije je sve išlo svojim tokom. Ja inače potičem iz siromašne milionerske porodice. Milioneri smo u krvnim zrncima. Deda mi je školovan čovjek, ima 7 godina škole. U stvari, 2 razreda završio za 7 godina. Baba mi je poznata beogradska narkomanka, prodaje narove na Kalenića pijaci. Od roditelja sam imao samo oca i majku. To nije ništa čudo. Neki od roditelja imaju oca, majku i komšiju. Ja sam bio glup, imao sam samo oca i majku. Inače, moji roditelji su se slagali kao braća. Malo, malo pa se pobiju.
Moj otac Buda tvrdi da od kad se oženio, drugovi ga ne zovu Buda, nego Budala. Brat mi je naš najčuveniji ženski tašner, džepari iz tašni, u stvari pravilnije reći tašnari iz tašni, dok su mi oba dve sestre razvodnice razvode brakove. Tetka mi je časna sestra, u stvari zovu je časna sestra, pošto je svaka druga rečenica časna reč sestro, a teča radi u fabrici Domina na odelenju Duplo Golo. Prima platu, a ne mora da buši. Što se školovanja tiče, u školu sam išao najčešće kada mi lopta upadne u školsko dvorište. Od predmeta su mi najbolje išli mali i veliki odbor. Raspušten sam bio i van raspusta. Istito sam se i na izletima. U stvari prvo se istakne, pa onda izletim sa časa. Od predmeta mi je dobro išla matematika, naročito ona vežba sprdačina sa dve nepoznate. Pao sam iz maternjeg jezika jer sam rekao da je kod lepog pisanja vrlo važno da kosa bude tanka, a još važnije da uspravna bude debela. Pao sam iz muzičkog vaspitanja zato što sam nastavnicu gledao za oktavu niže. Slično sam prošao iz fizičkog vaspitanja. Rekao sam da je konj sa hvataljkama moj teča kad uđe u kupleraj. Pao sam iz biologije. Rekao sam nastavnici, drugarice, ako ste vi riba, ja sam onda som. Ona kaže, sedi some. Ja kažem, hvala kečigo, i dobijem kečigu. Ko vrat. Loše sam prošao iz geografije. Rekao sam da kod nas postoje dinarske planine i devizne nizije. Iz hemije sam nadrljo, jer sam rekao da su metali nastali od glagola metati. I uopšte imao sam mnogo jedinica, pa su me u školi zbog toga zvali vojskovođa. Išao sam ja i u dopisnu baletsku školu i tako sam dobro igrao naslovnu ulogu u baletu Žar ptica da sam zapalio pozorište. Gasili ga dva dana, a ja sam dobio odličnu kritiku na sudu. Oduvek sam bio pristalica umetnosti, doduše mnogo više volim slikarstvo od muzike. Na izložbama se odlično spava, u operi se deru mnogo. Još nešto se razumemo, ja nisam vojni škart, ja sam časno i pošteno odslužio svoj vojni rok. Bio sam u avijaciji, u vazduhoplovstvu, imao sam lepu plavu uniformu i kad sam došao kući na odsustvo, gleda me moja baba i kaže, blago meni, moj ljuba služi vojsku u miliciji. U vazduhoplovstvu! A šta radiš u vazduhoplovstvu? Ja sam meteorolog. Pa šta radiš kao meteorolog? Držim dupe u Dunavu kad se zaledi, ja vikne minus. Kad sam odslužio vojni rok, postao sam najzad pravi čovek i rešio nečim da se bavim. Bez razmišljanja sam se opredelio za književnost. Ko pročita moja sabrana nedela, bit će mu jasno. Počeo sam sa junačkim narodnim pesmama koje mi je čitao davno moj deda dok je napolju padao snig, a na reci se formirale sante leda. Znatno docnije nastala je i moja čuvena novokomponovana narodna pesma Kraljević Marko i Vila Ravioila. Vino pije Kraljeviću Marko, pola pije, a pola prosipa Ravioilu vilu kad napipa. De si vilo moja lepa lutko, de si vilo stara prostitutko? Gde si dropljo što ti nema para, gde si bilo troprtaljko stara? Zar ti moga pobrati Miloša da tretiraš ko kakvog ološa? Nisi bolja na ostale drolje kad si besna što on peva bolje? Da ti imaš mozga makar malo, sve bi lepo u glavu ti stalo. Kvaliteti vaši nisu isti, ispred tebe on je na top listi. Što je ispred, vala i neka je, bolje ploče od tebe prodaje. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I tako jednog dana rešim ja da postanem filmski scenarista. Kad se već bavim književnim radom, što da ne? I tomu dođe neka književnost. Raspitam se gde se najbolje plaćaju scenaristi. U Hollywoodu, dobro, spremim se ja lepo, završim dva kursa Do You Speak English, oprostim se od žena, naročito od svastike, pa pravac Hollywood. Uđem u onaj veliki avion zvani Jumbo Jet i tu frapiram sve putnike i letačko osoblje svojom finoćom. Čim se upalilo ono no smoking, ja skinem sako. Svi se zabezeknuli i samo što ne kažu, Bože, što je ovaj čovek vaspitan, a zna i engleski. Let je bio udoban, stjuardese na visini, i to naročito kad smo uzleteli, a do mene je sedela neka baba koja se celo vreme glasno molila Bogu.
Reko, ne moraš, babo, da se dereš kad se moliš Bogu. Mi smo sad visoko, pa nam je i Bog bliže. Slobodno ti samo šapući sveće, onda te čuje. Usput mi je, dok smo leteli, pala na pamet jedna vazduhoplovna pesma i ja sam je zapisao na onom pojasu za ne daj Bože. Pesma ide ovako. U zraku su incidenti razni, posrala se ptica na avion mlazni. Kad smo sleteli u Los Angeles, ja sa aerodroma odem pravo kod predsednika skupštine grada Losa Angelosa. Mislim, čovjek na visokoj funkciji, pa najbolji obavešten. Prvo je bilo ono standardno, zato ono dobar dan, i ja onda počnem, reko, izvinite druže, predsedniče, da li bi mogli da mi objasnite kako da dođem do vaše mesne zajednice Hollywood? A predsednik neki fini čovek, kaže, uzmete autobus 36B, onda pređete na tramvaj 19, kad onaj vikne Hollywood, vi siđete i tako. Sve ja to tako uradim i pravac onaj čuveni metro Goldwyn Mayer. Pitaju me na ulazu, ko ste vi? Reko, ja sam frajer za metro Goldwyn Mayer. Oni kažu, e pa kad je tako, izvolite, uniđite. I tu ti se ja još tog dana dogovorim sa direktorom njihovog OUR-a za scenarija, da se nađemo u nekoj kafančugi gde se dobro jede. I tu mi drug direktor predloži da se nađemo u devet kod čuvenog Alena Devetke. Dobro, burazeru, kažem ja, i stvarno nađemo se tačno u devet. Drug direktor je došao sam, bez svoje drugarice, i tako, dok smo mezetili neki usmrdeo sira, ja kažem, imam za vas odličan scenario. Drug direktor kaže, da ga vidim. A ne, rekao, ja ću lično da vam ga pročitam. On kaže, jao, ajde. I ja tu počnem uvodno slovo. Meni je poznato, druže direktore, da ste vi Amerikanci specijalisti za istorijske spektakle, pa sam vam zato i dono scenario za dosad neviđen istorijski spektakl. Dakle, ovako ide otprilike radnja filma. Prva slika, Kleopatra kosi travu, a Luj 14. joj plasti seno. Vidite, počinje lirski, mislim, idilično. Stvarno počinje super. Bismark je zaposlen inkognito ko poštar i telegrame izbacuje iz praćke. George Washington radi kao dermatolog i pregleda Katarinu drugu. U stvari, prvo je pregledao Katarinu prvu, pošto ona bila pre druge, kojoj je istoj konstatovao zapalenje slepog creva, a ona žena u stvari imala žuticu, a nije kineski car imao žuticu. On je tako, mislim, to mu je, mislim, prirodna boja. A bio je do duše i malo premoren, jer je došao na trotinetu, pa ga zadržali na klinici da mu napumpaju gume. I tu tenzija naglo raste, nastupa jedna neviđena dinamika. Napoleon se zeza ispred jedne robne kuće u kojoj na odelenju kožne galanterije radi pašenog Stevana Prvovenčanog. Franja Josif prodaje značke i državnu austrougarsku lutriju na kojoj je glavni zgodita knjiga Jazavac pred sudom. U isto vreme, malo izvan grada, Hanibal se popo na žirafu da vidi idu li mu slonovi ili senatori ili mu se to samo pričinjava. Marija Terezija naplaćuje ulaz u WC, to jest radi kao babasera, a njene dve zaove istovaruju ugalj iz podruma na ulicu. To je u stvari jedna kontraradnja koja u filmu služi kao intriga, znate. I onda se tu usred intrige naglo pojavljuje kraljica od Sabe na belom konju i svečano otvara fabriku televizora, miksera i usisivača za prašinu. Tu svi zaneme, grobna tišina, samo se iz daljine čuje Mehmed drugi osvajač kako viče, bozali mu nada, bozali mu nada. Na to Karlo Veliki baci oko, stakleno, u pravcu bozali mu nada, ali on tu da bude veća intriga, pogodi Karla Ćelavog u prezime. I tada počne da pada sneg na piramide, da bi Ramzes drugi i Tutankamon mogli olimpijski da se takmiče u skijanju, sankanju i skokovima u vodu. I sve bi bilo fino i krasno da blesavi Darije nije bacio petardu, pa su Feničani kažnjeni sa 50.000 švajcarskih franaka. E, tu onda nastaje nagli zaplet. Na drugom kraju grada, Aleksandar Makedonski uramljuje goblen sa mrtvom prirodom živih boja i u toj napetoj situaciji švalerka ga gađa sa dve kobre i pola kila šećera u kocke, jer je iskoristila vreme dok mu otac Filip bio na roditeljskom sastanku u grafičkom školskom centru. I onda polako dolazi do raspleta, pošto nekoliko hiljada kilometara dalje na graničnom prelazu u Carinici hvataju Lukreciju Borđiju sa 1200 pari otrovnih farmerki, a ona se pravi luda. I tu nastaje opšta zbrka. Odisej juri Petra Velikog, Petar Veliki Filipa Lepog, ovaj opet Jovan Korleanku, ona Miloša Obilića, a ovaj Sultana Murata koji traži na rasprodaji Reisverschluss da zatvori stomak.
i kad se očekuje opšti pokolj, iznenada, naglo, Kublaj Kanova svastika počne da peva novokomponovane narodne pesme, ali niko neće da je sluša. Samo papa pije peti, a naručuje Boga mi šesti, cokće jezikom i kaže svašta. I onda na kraju sam kraj. Hitler hrani jato krokodila i recituje: jeste li mi rod, siročići mali? A krokodili ga pojedu i kažu ćiu ćiu. Sledeći književni rod kojim sam se bavio bile su bajke. Tu smo ti mi apsolutni prvaci sveta. Kod nas ti je sve u znaku bajki. Od rođenja pa do smrti, kod nas imaš priliku da slušaš bajke. Tako da hteo ne hteo, nisam ni ja mogao da ih zaobiđem u svom književnom radu zvanom opusu. Napisao sam veći broj poznatih svetskih bajaka, kao na primjer Snežana sa 7 patrljaka, pa Fali babi 40 hajduka, onda Baš čelik na baš čaršiji, pa Trnova ružica sa sodom, pa Pepeljuga tompus pljuga, pa Marica na ivici nerava, pa Prigodnu bajku u povodom povremenih nestašica električne energije, Aladin i Čarobna baterija i tako dalje. Evo sada jedne od mojih čuvenih bajaka. To je u stvari jedan mali koktel, malo u prozi, malo u stihu, a pravljen za svačiju psihu. Bila jednom jedna devojčica i zvala se Crvenka Pica. Bila je mlada, lepa i glupa. I to naročito ovo treće, jer mladost je prolazna, lepota je relativna, a samo je glupost večita. Kako je lepo biti glup, reče glista i pade na trup. Sirota je devojčica bila toliko monumentalno zaostala, pa je mislila da se plućnom maramicom briše nos, da se deca prave od 3 kila mesa iz kasapnice, a da su rode službenice u porodilištima, da Turci zavijaju čalme zato što ih boli glava, da brodovi plove samo zato što ih niko nije probušio, da fabrikama trebaju sirovine samo zato što se namnožilo intelektualaca pa im sirovine trebaju zbog proseka. Mislila je također da je rodom iz Crvenke, samo zato što se zove Crvenkapica, znate ono Crvenka, jel? Mislila je da je silovanje kad neko insistira da piješ riblje ulje, da su ptice letačko osoblje i da je slepo kucanje kad izbiješ oko pa sedneš da kucaš. Mislila je ona tako mislila i pošto nije mogla non stop da misli, u jednom trenutku prestala da misli i u toj pauzi mišljenja naglo odluči da poseti svoju bolesnu baku koja je živela usred guste, mračne i dozla boga eksploatisane šume. Pošto je u tom trenutku bila sentimentalno raspoložena, bajka se dalje nastavlja u stihu. Crvenka Pica pošla kod babe, pa naletela na vuka, ali je spašena od Ali babe, a zatim je silovalo 40 hajduka. Pošto su se poneli prema njoj, kao prema uličarki, kao prema barabi, sve ih je redom tužila Ali babi. A Ali baba, misleći da Crvenka pa laže, sledeće čarobne reči kaže: otvori se sezame, ova mala zezame. Crvenka pa zapreti da će o svemu da obavesti štampu, kad od nekud nalete Aladin i uvali joj čarobnu lampu. Pošto za lampe imaše njuha, utvrdi da ista nema duha, jer stvarno bez ikakvog vica, koji će joj đavo lampa falšarica. Idući dalje pored brežuljka, srete Snežanu jednog patuljka. Snežana s lažnom kosom iz Beča, u licu bleđa čak i od kreča, patuljak pod glavu meto pečurku, spominje nešto piće i žurku. A Crvenka pune drži mesto, pa pita malog: gde su ti resto? Ako misliš na mojih ostalih 6 drugara, prozbori patuljak kao utvara, osim ove ženske mlade, svi su mortus kao klade. Napina sinoć maćeha njena, pa sam ti pijan kao 2 klena.
Tretiraću te, sestro, ko pravu laficu, ako mi nađeš gorku kaficu. Nosi se tamo pijana stoko, neka te trezni kote u roko. Ja svoja posla moram da gledam i da je imam, baš ti je ne dam. Pijanstvo više nije u modi, nemoj da šikaš kada ti škodi. Ja imam, brate, jednoga dečka, trezven je, bistar, krupan ko mečka. Ima vrlinu što nema svako, nikoga ne može napiti lako. I u piću ima mere, pije dok se ne usere. To reče, pa krenu u šumu gustu, dok mali sanja kaficu pustu. I dođe babi, zahvaljujući lovcu, koji od vuka napravi ovcu. I što bi rekli Južnoamerikanci, aj, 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 bajci dođe kraj. Dozvolit ću sebi da ovoga puta kažem nekoliko reči o kolegi Šekspiru. Šekspir je pre svega jedan fini čovjek. Fin, dobar, obrazovan, talentovan i krvožedan. Kod njega ti nema trte mrte. Tu se ubija na sve strane. Ubija ko koga stigne, ko koga dovati i ko je kome pri ruci. Tu ginu i pozitivci, i negativci, i glavni junaci, i sporedne kukavice, i muški, i ženski, i u principu sve je u stilu. Ko koga stigne, krstaču mu digne. To me stvarno čudi od Šekspira, koji je po prirodi bio tih kao devojčica, mekan kao sanitetski materijal i suptilan kao žalfija. Ja sam se dugo raspitivao kako je on, takav kakav je, mogao da piše onako krvoločno tragične drame. I najzad sam saznao. Sve je pisao pripit. Čovek kad se uroka, pokaže svoje pravo lice. Tako i si Roma Viljem. Za sve nas Viljem, Viljem Šekspir, a u kući su ga njegovi najmiliji zvali Velja. Zato možda i postoje osnovane sumnje da je Viljem, odnosno Velja Šekspir, poreklom negde iz naših krajeva. Tu ima nekoliko teorija. Jedni tvrde da je poreklom iz Rače Kragujevačke, drugi da je sa Žabljaka, a treći da je po majčinoj liniji rodom iz Trpnja na Pelješcu, a da su mu ženini roditelji negde sa Korčule. No ipak on bar za sad ostaje samo engleski pisac, naravno dok se ne dokaže suprotno. Doduše i on je domaći pisac, ali za Engleze. Ja sam na jedan filozofski način pokušao da razjasnim neke osnovne dileme njegovog svakako najpoznatijeg tragičnog junaka Kraljevića Hamleta i evo izvoda zvanog odlomka iz te moje kapitalne filozofske teorije. Biti ili ne biti, pitanje je sad. Da li da budem dobar ili da budem gad? Da li da slušam pesme iz rodnoga kraja ili svog očuha da vešam za jaja? Da li Ofeliju da ostavim samu? Da li da svetim oca ili da koljem mamu? Da li da igram loto i dođem do love ili Poloniju da razbijem kljove? Da li da Laerta sa mačem i sečem ili ga u celo na ražnju ispečem? Da li od muške svite da napravim pite ili da dvorske dame turim u salame? Da li da budem fini ili da nekog psujem? Da li da se vešam ili da se trujem? Da li da se udavim ili da sečem vene ili da se drogiram pa nek narod blene? Dileme su moje velike ko vrata. Za jadanje nemam ni druga, ni brata. Tragedija moja struji celim bićem, pa ja šta ću, kuću, družim se sa pićem. Ali tu me neka uvatila trema, šta da pijem, brate, glavna je dilema. Razmišljam ujutru dokle lice mijem, koga ću da bijem i šta ću da pijem. Da li da pijem viski da bi bili bliski ili u svom bolu samo neku kolu? Da li da pijem ruma pa da siđem suma ili mentol liker da pričam ko spiker? Da li da pijem kavu da budem u pravu ili da pijem šljivu da budem u krivu? Da li da pijem konjak sa velikom sodom ili tanak špricer sa kiselom vodom? A možda je bolje, istina je živa, da naručim jednu ladnu kriglu piva. Ipak, piću vino da mi bude fino, jer kad pijem votku, ja userem otku.
U njoj su nekada živeli stari Grci, a sada žive i stari Grci i mladi Grci. Grci su inače izmislili olimpijske igre i ono čuveno geslo "važno je učestvovati". To, "važno je učestvovati", prihvatio je ceo svet. Jedino je mladoženji stalo da bude prvi. Šta je mladi stalo, nisam upoznat. Što se Bugara tiče, oni su crnomanjasti. Njima je čak i more crno. Albanija je prilično zatvorena zemlja. Imam utisak kao da ih je neko zaključao pa proguto ključ. Rumunija je, između ostalog, poznata i po tome što se ne graniči sa Brazilom. Mađarska je prva po broju samoubistava. Kakva je u ostalim privrednim granama, nije mi poznato. Austrijanci su izmislili tirolske pantalone da bi komplikovali sebi život u WC-u. Inače, tirolske pantalone mogu da služe i kao pakovanje za tirolsku kobasicu. Njihove i naše komšije, Italijani, izmislili su picu. Zato i nije čudo što smo ih mi masovno posećivali. Kad smo kod izuma, i Švajcarci imaju jedan specijalan izum. Izmislili su rupe u siru da dok jedu mogu da gledaju u Alpe. Česi su izmislili pivo da bi moj burazer mogao da popije 20 krigli. Francuzi su celog života čeznuli da im žena bude na čelu države. Kad već psuju vlast, da bar psovka bude izvodljiva. Španci, pored lične svojine, imaju i ličnu groznicu. Portugalci su pronašli pola sveta, sad im je još ostalo da pronađu samo sebe. Nemci su izmislili mnogo dobrih i loših stvari, jedino nisu izmislili zapadnu istočnu Nemačku. Kad su čuli kako vetar poravnici njače, Holanđani su stvorili vetrenjače. Kod njih, dakle, ima puno vetrenjača i lala. Slično je i kod nas u Vojvodini, samo što su nam vetrenjače malo propale. Što se Danaca tiče, njima u poljoprivredi sve ide od ruke. Bukvalno sve, osim Bostana. Bostan nikako ne mogu da oberu. Belgijanci su najpoznatiji po ukrštenim rečima, po onoj banji sa tri slova, spa. Poljaci polažu mnogo nade u zimski turizam, naročito u zimski sportski centar Zakopane. Prema tome, njihove nade su Zakopane. Englezima su žene na vlasti, a muškarci na fudbalu. Od kad je Tom Jones prestao da bude rudar, velškim rudnicima je opala produktivnost. Irska je zelena, Irci riđi, ovce, bele more, plavo nebo, sivo, blago njima, žive u koloru. Škoti su izmislili žvaku, ceo dan žvaćeš, a ne trošiš toalet papir. Island je zemlja gejzera i njima je život najlakši. A evo kako, odeš u samoposlugu, kupiš supu u kesici, odeš na gejzer, izručiš kesicu u izvor i 100 metara dalje sa tanjirom čekaš supu. Što se Luksemburga tiče, za njih je sreća da imaju čobane, inače bi im se stoka razbežala po susednim zemljama. Šveđani su poznati po čeliku i po ženama. Ja glasam za žene, čelik im je neprobojan. U Norveškoj se čak i ministri voze gradskim autobusima. Baš mi je žao, nisam znao da su toliko nerazvijeni. Putujući po Evropi, utvrdio sam i kako je Finska dobila ime. Nekada davno, jedan čovek luto po svetu i najzad došao do predela koji se danas zove Finska. Stao, okrenuo se oko sebe i ugledao ogromne lepe šume i bezbroj prekrasnih jezera. Ne krijući oduševljenje, uzviknuo je: "Jao, što je ovde fino!" I tako je od tog fino nastala današnja Finska. I van Evrope sam utvrdio u raznim zemljama razne sitnice, kao na primjer da su Kinezi pronašli pirinač i još ga nisu izgubili, da je u Indiji nastala Kama Sutra, najbolji je dokaz što im čak i kobra stoji uspravno, da Rusi najčešće poboljevaju od votke u kolenu, da su Konguanci i Nigerijci različiti, naročito njihovim roditeljima, da Vijetnamci od silnih okupacija jedva stignu da se okupaju, da su Brazilci stvorili karneval pošto nisu dugo ratovali, a od nečega mora da se gine, i tako dalje i tako dalje. I na kraju putopisa da kažem nešto i o Turskoj. Njihova sudbina je slična našoj, a evo zašto. I Turcima... Pošto sam počeo svoj životopis, red bi bio i da ga završim. Kad bi se ponovo rodio, volao bi da mi sve bude isto, samo bi izmenio neke sitnice. Volao bi, recimo, da mi babica bude Nastasija Kinski, da me ona prva uvati. A kad umrem, volao bi da me prenosi Milka Babović. Jao, kako bi ona to lepo radila, kako bi Milkica mene mrtvog prenosila.
kao umetničko klizanje na televiziji. Ona bi rekla ovako: pokojni Ljuba je tirkizno žut i plavičasto krut. Okružen je šljokicama i šljokadžijama. Ovo je, poštovani gledaoci, bila njegova posljednja pirueta. I kod nje ne bi bile proizvodne oceme, zato ono, bila lepa sarana, velika sarana, bilo mnogo sveta, lepo se pilo, lepo se jelo, lepo se govorilo, ne. Kod nje bi bilo kao na televiziji, kao na umetničkom klizanju. Bio bi prvo obavezni deo sahrane, pa onda slobodni deo sahrane, pa na kraju egzibicije na sahrani. Bile bi one ocene, znate, već ono kako ide na umetničkom klizanju: Fimkoma cvo, Fimkoma ziben, Fimkoma aht, Fimkoma šaht. Ma kod nje bi, bre, pop i crkvenjak bili plesni parovi. E, ja bi volao tom prilikom da me prenosi drug Mladen Delić. On bi rekao: ljudi moji, je li to moguće? Pa ovo je ludnica od pogreba. Niste trebali, gospodine Moljac. Dragan Nikitović bi prenosio sahranu kao boks. Celo vreme bi savjetovao grobare kao boksere: korak levo, korak desno, pa u raku, korak levo, korak desno, pa u raku. Bane Vukašinović bi uzbuđeno rekao: druže doktore, Moljac je mrtav, šta sad čovek da radi? Biljana Ristić bi uzela isti sao moj i celo vreme sahrane bi me imitirala. Dobrivoje Topalović bi mi pevao onu svoju pesmu: kad bi mogao i umro bi zate, i namigivo prisutnima. Tozovac bi još u kapeli dao izjavu za novine: ne samo da neću da se ženim, sad kad sam vidio Ljubu neću ni da umrem. I zapevao bi ono svoje: siroma sam, ali volim da živim. Menadžeri bi recitovali složno: smrt je, brate, gadna radnja, ovo mu je tezga zadnja. I na kraju bi ceo sprovod zapevao: bolujem ja, boluješ ti, a pandrkno jedino Ljuba Moljac. A ja bi na to ustao iz sanduka i otpevao ko Slavuj: ne kukajte za badava, jer vas Ljuba zajebava.